Krajem aprila meseca u Puli su održani 43. međunarodni susreti harmonikaša, a Bačka Palanka imala je veoma zapažen uspeh. Ove godine na susrete iz Bačke Palanke otišla su dva orkestra, Orkestar harmonika škole za osnovno muzičko obrazovanje Stevan Hristić i gradski orkestar sastavljen od nastavnika i bivših učenika ove škole. Danas je predsjednik Skupštine opštine Bačka Palanka imao, kako je rekao, čast da ugosti predstavnike orkestara koji su Bačku Palanku predstavljali na jednom međunarodnom takmičenju. Ne samo čast, nego i zadovoljstvo i privilegiju, i za mene je danas jako velik dan, ne samo za mene kao pojedinca, nego za celu Bačku Palanku, za Skupštinu opštine Bačka Palanka, jer smo imali priliku da ugostimo pobednike festivala orkestara harmonikaških u Puli. Ovo je samo ponovljen njihov uspeh, jer od 2010. 11. 12. oni su ostvarivali te uspehe, pa je bio jedan period kada nisu odlazili, ove godine su bili spremni i ponovo su dokazali da su najbolji ne samo u Republici Srbiji, nego i na međunarodnom takmičenju. Danas je bila čast sedeti sa njima kada smo imali mogućnost da vidimo da sa jedne strane su bili đaci, a sa druge strane su bili profesori i bivši đaci koji su sada odrasli ljudi, porodični ljudi. I ono što me posebno dirnulo je da je danas bila i jedna majka koja je ujedno i član starijeg orkestra i njen sin koji je član mlađeg orkestra. Mi ćemo u narednom periodu učiniti sve da oni imaju sve ono što im je potrebno da bi nastavili sa svojim aktivnostima, da bi i na narednim takmičenjima, ne samo u Puli, nego svugde gde ih budu pozivali, ostvaraju rezultate, jer njihovi rezultati, njihove pobede su i pobede Bačke Palanke, jer oni na najbolji način predstavljaju Bačku Palanku i u stvari su pravi ambasadori Bačke Palanke. Orkestar, sastavljen od nastavnika muzičke škole i bivših učenika, osvojio je prvu nagradu i prvo mesto, a orkestar muzičke škole prvu nagradu u Puli. Bilo nam je izuzetno zadovoljstvo i čast da budemo ovde gosti, da prosto podelimo te utiske koje smo nosili zajedno sa decom, i oni su bili veoma iznenađeni i bilo mi je veoma drago što će doći ovde, jer prosto su, neko je prepoznao njihov trud i njihovu angažmanost ne samo u osnovnoj školi nego i u toj muzičkoj školi. Oni su veoma lepe utiske nose odatle i sa velikim ushićenjem čekaju i narednu godinu i naredno spremanje za buduće takmičenje. Za uspeh koji su postigli u Puli zaslužni su članovi orkestara, bilo ih je ukupno 47. Prema oceni direktorice škole, ova godina je za muzičku školu bila veoma uspešna. Muzička škola Stevan Hristić je ove godine, u ovoj školskoj godini, zaista bila veoma uspešna. Mogu slobodno reći, jedna od uspešnijih godina u nekom poslednjem periodu, iz više aspekata, zbog više razloga, i u pedagoškom radu i u drugim nekim oblicima naših aktivnosti, a eto, jedan od tih razloga jeste upravo uspeh našeg orkestra harmonika, ovog puta dva orkestra harmonika, orkestra učenika i orkestra nekadašnjih učenika i nastavnika škole. Podrška je uvek potrebna u svemu što radimo, tako, podrška prijatelja, podrška ljubavi, podrška finansijska, sve su to. Nažalost, ova treća podrška je nešto što je neophodno, bez čega ne možemo. Mi smo ove godine nekako sopstvenim snagama, rekla bih, se izborili za ovo. Bili smo jako uporni, jako smo puno to želeli, ali bi nam bilo mnogo lakše, mnogo bi se bolje osjećali kada bi sve te oblike podrške imali u nekom narednom periodu. U ponedeljak 28. maja muzička škola održat će završni koncert učenika, a u utorak 29. maja humanitarni koncert. Završni koncert 28. na kom nastupaju naše najuspešniji učenici, a sutradan, to je nekako tradicija od ranijih nekih godina, nekako smo ustanovili da je to dobar recept. Odmah sutradan imamo još jedan koncert, ovog puta humanitarni, za hrabrog momka iz Gajdobre Aleksandra Adamovića, gde onako želimo da prosto našu umeće, našu ljubav i prosto samo mogućnost da možemo da okupimo ljude, je li tako, na jednom mestu, da iskoristimo upravo u ovom smislu i da nekom pomognemo.
oba koncerta sa početkom u 19 časova i ovom prilikom naravno pozivamo naše sugrađane da se odazovu i da budu uz nas u sali bioskopa.